Tamara, pogledaj. Čekaj. Ja sam ostao tamo. A ja sam Ivan, ali nas dve smo se nešto zapričale. Neka smo se zapričale zbog moma kapora, nisi želela da se baviš manekenstvom. Sad mi to objasni, zato što sam ja u nekom drugom periodu odrastala na momi kapora, krenula sa beleške jedne Ane, pa onda stizala sve do Une. Gde ti to... Mislim da me Ana naučila, između ostalog, pošto je baš bilo nešto, morala bi samo nešto da počneš, da treniraš, da se stešaš, da ovo, da ono. Ja sam samo bila u fazonu, ove noge su funkcionalne. Vode me od tačke A do tačke B, mogu da potrče za autobusom, meni u ovom trenutku nije neophodno ništa više. Tako da kao... Dobro, i tako je manekenstvo izgubilo, ali gluma dobilo u svakom slučaju. Tamara, hvala. Dobro ti nama došli, što ti čekamo toliko? Pa možda zato što sam duboko uletela u neki radoholičarski moment i onda nekako nikada se dogovorim s vama da dođem. Rekao sam da smo gledali, evo, posjećamo Santa Maria de la Salute, jer je ona toliko mi je nekako potonuti, ali gledala sam te i u drugim stvarima. Poželao sam da dođeš kada sam gledala Demokratiju u Beogradskom dramskom pozorištu. I nekako je aktuelna, savremena, fantastično glumačko spojena od raznih glumaca sa prostora Vojvodine, Srbije i tako dalje, i Hrvatske, gde je kolega tu onako podigao celu ekipu i podržao vas i stvarno govori u prilog tome o svakodnevnim razmišljenjima šta nam je ovo doba donelo, šta nam je odnelo, jesmo li u demokratiji potpuno ili nas ta demokratija potpuno sputava jer nam je drugi neki i odgovarate na mnogo bitne teme. Pa ja mislim da ono što je najdivnije kod demokratije je što ni na jedno pitanje ne odgovara, nego ti da priliku i slobodu koja je užasno retka u današnje vreme da ti sam negde nađeš svoj odgovor. I to je jedna vrsta odgovora. Znači pričaš samo o predstavi. Može zamka doći kada govoriš demokratija ti dozvoljava. Ja pričam ne samo o demokratiji, nego svim tim pojmovima koji su negde sa manjkom slobode izgubili definicije koje su zapravo trebali da imaju, a to jeste da ti znaš definiciju nečeg i znaš kako se unutar toga ti snalaziš i da li se sa nečim slažeš. Mi sada koristimo gomilu pojmova koji su izgubili svoju snagu, dakle, ne samo demokratije, nego i patriotizam, ali i ljubav. I toliko je kao odjedan put je sramota tih nekih mnogo lepih reči. Se misli tek nacionalizam ili feminizam, to ti dođe kao ružna reč. Pa zato što se koristi u kontekstu i zamaskira se sa suviše neke političke korektnosti u kojoj ti pričaš, suštinski ništa ne izgovoriš, ništa ne kažeš. I zato meni ovaj i proces sam bio užasno drag i sama predstava, jer kako se mi ponašamo prema publici, tako smo se mi osjećali u samom procesu. Imali smo tu prvo divnu ekipu, Ozir Grabarić, Ivana Nikolić i dvojica kolega iz... Ivana Nikolić, Gabor Pongo, Arpad Mesaroš, u režiji Veljka Mićunovića, koji je božanstven reditelj, koji je također radio dramatizaciju sa Slobodanom Radovićem, Irena Popović, koja je napravila tu maestralnu muziku, koja je i svirka, i emotivna, i toliko je njena, da je to neverovatno. Jelena Stokuća, koja je radila kostim, Marka Alebić koja radila scenografiju i onda nekako baš se oformila neka vrsta male zajednice koja je bila toliko zarazna da je deširila to svoje zadovoljstvo dolaska na posao. Do tonca, majstora svetla, ako god da je došao, kao samo da vidim šta ima, i ostaju i kao gledaju na nezavršenu predstavu, kao ovo me radi, ovo je zarazno je. Tako da ja mislim da to bi trebalo da bude suština bavljenja i ovim poslom i način bavljenja. Kad u oktobru? U oktobru 12. i 13. oktobra igramo sledeće u našoj matičnoj kući Beogradskoj dramskoj, ako je to koprodukcija Beogradskog dramskog i Uividaka Novi Sad, ali u BDP-u smo kod kuće sad ponovo i konačno. Da, iako kažeš ne daje rešenja, ali pretpostavljam da si i sama nešto naučila kao i publika kad dođe tamo iz onoga što vi igrate i o čemu pričate. Jer ima puno toga da ti nekako nagovesti da nisi u krivu što razmišljaš tako. Ili je možda... Dosta nekih mišljenja sam potvrdila, neka sam promenila, ali mislim da je glavno skapirala sam koliko bi bila
zastrašujuća šefica kabineta. Evo, gledaocima za kraj da kažemo, obavezno, ako volite u svakodnevnom razgovoru da pričate o tome šta nam je demokratija donela, šta nam je i kako nam je to, taj neki novi usaglašavanje sa svetom, a teško ili nam nije teško, šta nam novi političari kažu, a kako i na koji način, da li je to baš okej, e, sve to Beogradsko-Dramsko i gledajte demokratiju. I prvi oktober. Ne, polako, pa mi te smo počeli da prvi. A mi smo tek počeli. Ja ne znam, ja sam imati u zonu, niko mi nije rekao kolika mi je taša. Jer su te čekali, šta ti je? S tobom, samo sedi, opustite škafu. Ništa, ne, sad nastavite. Sad sam u redu. Vidi, počeli smo mi tu priču sa Lanom o tome gdje ćemo 1. oktobra i kako je Madlenijanum napravio jednu fantastičnu po... Vidiš, kad kažeš Slavko Štimac, to je kao već... Wow. Pa Branka. Branka Petrić. Da. Tako da... Ljuba Bulajić, pa Lana Karaklajić, pa Nađa. Bila nam Lana, da. Divna je ekipa. I super je priča. Jeste. I isto mislim da smo konačno stigli od toga. Ja malo imam... Slavko i Ljuba igraju jedan lik. Tako je. Slavko ulazi u svoju kuću kao stariji i... sticam okolnosti, ulazi u... Nećemo sve da odemo, onda ljudi neće doći da gledaju. Kosi. Lana je devojka iz prošlosti. Vidi, mi se trudimo da izvučemo što više možemo. Mi smo sve te žene iz prošlosti, bez kojih se prosto ne može i koje su oformile jednog čoveka. Ti meni deluješ kao jedna žena bez koja si. Mnogo si lepa, sve vreme te gledam i slušam te pažljivo. Ko si od tih žena? Mislim da je naša divna lektorka Milica Janketić, kada je sad... uspostavila nas je nekako na početku proba, pa je došla sada generalno jedno da gleda, najbolje je definisala moj lik, koliko si divna jedna karakondžulica. Rospice jedna. Tako da, mislim da me to dosta opisuje. E da te pitam nešto, jer te to i privatno opisuje. Imam utisak da se trudiš da tu svoju lepotu preduprediš malo karakondžulica. Malo, da tu zagrebeš, da budeš opasna. Ja sam se zvezdre, ja sam mangup. Ja nisam karakondžulica i rospica, mada kapiram da kad treba da zaštitim nešto što osjećam da je moje, mogu da budem ždaja. A ždaja, ali tako? Dobro, to i jeste u krajem slučaju ženski princip. To je to. Pa mislim da je to princip svakog čoveka, samo ako je dovoljno iskren prema sebi, ako dovoljno se trudi sam sebe da upozna. Možeš ti da zavaraš tako s tim snenim očima i tako plava, tako naš, deluješ ti tako. Ne, to je već neka fioka u kojoj bi ti mene htjela da smestiš. Ja znam u kojoj sam ja sebi bio. Znaš kada se kaže, drago mi je zbog vas. Drago mi je zbog vas. Pitao sam i tvoje koleginici iz Madlenijanuma, nekako se pozorišta truti i kaže matično Beogradsko-Dramsko, ali opet ova ekipa koja je u Madlenijanumu na sceni je kao jedna vrsta reprezentacije i prosto svako pozorište se truti za svakom novom. Ja gledao Vuci i Ovce sad u Narodnom, pre neko večer kao klasika koji je toliko savremen da Olga Odanović koja glumi jednu sadašnju ženu, a iz teksta koji je od pre 100 godina, trudite se da privučete publiku i dobrim tekstovima i dobrim pričama i dobrim inputima da ih nekako privedete i osvojite i zadržite. Pa trebalo bi, zato što mislim da je pozorište magija jedne posebne vrste koju nažalost nemaju svi tu priliku da učestvuju ili da prisustvuju toj magiji. Dakle, upoznala sam se, pošto smo mi dosta gostovali sa Dogvilom pre par godina, išli smo u neka mesta gde sam sretala neke divne mlade ljude, preinteligentne, prezanimljive, koje su izgovorili meni ovo prvo predstavo u životu. Prosto nisam imala priliku da gledam nešto do sada i kao ovo me sad raspametilo, promenilo mi život, znam kao šta ću da upisujem. Dakle, to jeste ta čarolija negde gde si jedan na jedan sa publikom u sadašnjem trenutku, nazovi, gde zapravo ti osjećaš tu... taj feedback od publike koja te posmatra. Ti, mislim, ako ti za vreme filma zazvoni telefon, mene kao Lenku stvarno ne zanima jer ga ne čujem, ali ovdje i tekako čujem i tekako utiče dalje na tvoju igru. Da li ćeš da pojačaš, da li ćeš se potruditi tog čoveka kome zvoni telefon više da privučeš. Stvarno, nisam nikada razmišljala o tome, da. Svaka predstava je drugačija, prosto imaš čvrste okvire koje si zadao samim tekstom, epohom, pričom koju pričaš, likom koju tumačiš, ali unutar toga imaš slobodu šaranja gde prosto
ti zavisiš i od te publike. Apsolutno, i da to jeste incident, nego nikad nismo, mi kao voditelji možemo da imamo drugačije, potpuno, evo, prvi put dolazimo u situaciju. A sa druge strane, ja sam gledao to u Demokratiji, gde je to bila i jedna predstava, i jedan tekst, ono, vrlo tačan i precizan, ali i jedan rock koncert, jedna koreografija, i jedna igra glumaca, gde svako svakome daje podršku i vetar u leđi, i stvarno je, još jednom se vratio to, a morate kažem za Olgu Danoviću, rekli, pričali smo o tome ovde. Meni je dalo to mnogi odgovor, iako ti kaže ne daje odgovore. Meni je potvrdilo neka moja mišljenja, negde me ispravilo, negde je reklo, vidiš, naslutio si, a to je tako u stvari. I oni misle. Pa sad ako nas ima više koji isto mislimo, onda smo u pravu, valjda. E sad, ne uvek, ali dobro. E sad vam ti kaže nešto. Kaže iz Olgo Danović, kaže, pošto je bila sjajna u toj predstavi, Vuci i Ovce, kažu, oh, ali Olga kad ima tu povratnu energiju, ona ga nagazi i onda je još maestralnija. Tako da ima toga glumci i publika. Ima i tekako. Ja smatram da je negde svaka umetnost, sad u različitim formama normalno, da li je film, da li je slikarstvo, da li je muzika, da li je pozorišna predstava, da umetnost služi u svojstvu psihoterapeuta publici koja konzumira tu umetnost. E sad, zato mi je užasno drago kad svako učita ili se pronađe ili nađe nešto svoje. Isto tako sada da krenemo iz početka, ima taj moment, sedimo na preskonferenciji juče i svako od nas, od aktera koji smo sedeli mesecima i radili na tome tekstu i postavljali ga, svako drugačije predstavlja predstavu. Ja molim režiju da nam pusti malo i ovoga, da iza Tamare gledamo i ove. E, izvoli. Svako drugačije to predstavlja u smislu ne samo putanju svog lika, nego o čemu se... Šta se dešava u priči. Dakle, čuli smo direktorku drame Anu Radivojević-Zdravković koji izgovara da, ali to je pitanje sećanja ljudi i produžetka njihovog života iako nisu više fizički sa nama. Ako su napustili ovaj svet. Sedi pored toga kolega Slavko Štimac, koliko divno izgovoriti u njegovu kolega Slavko Štimac, Slavko koji izgovara, da li to je zapravo pitanje da kada se vratiš u prošlost, u neko svoje sećanje, ti nemaš potrebu dalje da, znači to je neka retrospektiva zbog koje očistiš nešto u svom životu, da nema potrebe da se samo kažnjavaš zbog neke odluke koje si doneo. Pored toga sedi Ada Lazić koja je režirala, koja kaže to je konstantno preispitivanje da sam nešto drugačije uradio, da li bi ostalo isto. Dakle, ti svi slojevi su ti već dati po tekstu, tvoje samo svakom novom energijom da dodaš još svoju viziju toga. Ili da uzmeš ono gde si ti i kako se učitavaš u to. Upravo, upravo. I zato to bi na taj način trebalo da komunicira s publikom. Ja koliko sam za sada čula reakcije nekih ljudi koji su krišom gledali, a boga mi je samih aktera, ja mislim da će to biti ta predstava. Moram tebe da pitam, publika verovatno kad ti dođeš na scenu te negde identifikuje i sa Santa Maria de la Salute. Kako si se osjećala teta tet ili u partnerskoj nekom odnosu sa Slavkom Štimcem? On je veliki u smislu da glumi otkad znamo za sebe i otkad znamo za njega. Slavko je veliki glumac koji je još bolji glumac veličinom svoje ljudskosti i toga koliko je on divan čovek. Obično ide tako. On je divan glumac, divan partner i toliko dobar čovek da na prvi mah malo te zapljusnete ta iskrenost prema samom sebi i prema drugima i ta dobra namera prema ljudima. Tako da negde te inspiriša da, e, ja bih mogla nešto da popravim na sebi, da budem malo bolja verzija sebe, jer kao, vidi ga Slavko Štimac. A Branka? Branka je maestralna i toliko je puna divnih saveta i toliko zapravo voli da otvara pitanje, užasno ima tu neku divnu dečiju radoznalost koja je, e, hajde da razgovaramo o ovom. Kao izađemo na pauzu i ona u zonu, hajde da pričamo o ovoj sceni. Ja mislim to, to, to i to, ali možda ja nisam u pravu. Šta ti misliš o tome pa da dalje vidim
da li se to negde slaže s mojim mišljem i konstantno je... Ali mali Perica zapravo zamišlja kako sad vi mladi svi sedite, a vama neko stariji dođe nešto i pokaže ili objasni, u stvari je razmena sve vreme i u stvari si do kraja, ako si veliki, onda si da. Ako si veliki glumac, veliki kolega, veliki profesionalac, onda ne postoji ta potreba dokazivanja moći, igranjem. U svemu je tako. Ja sam genijalan, sad ću ja tebi da objasnim kako se nešto radi. Pa ne, samo činjenicom što je svako od nas drugačiji, svaka osoba, samim tim i svaki umetnik drugačiji, ima drugačiji senzibilitet. I onda je tvoje zapravo da vodiš te senzibilitete da upotpunjuju tu priču koju želeš da ispričaš dalje. I to veliki ljudi poput ovako nezavisno godine znaju. Kaže, izreži da si izrasla u fenomenalnu glumicu. Znaš, kako se koja tema spomene... Kako se koja tema spomene potpuno si u drugom liku i to je druga predstava, drugi lik. Modulacija. Drugo pitanje, modulacija potpuno druga. Idemo direktno i savladamo, ali gledaj. Koliko se Tamara promenila od Santa Maria della Salute do danas? I koliko ti je značila, koliko voliš to što je to bila prva uloga, a koliko bi možda volila da je došla kasnije? Meni je to jedna od... Tamara, čisto da se predstavim kao narcis, pa da govorim o sebi u trećem licu, pa. Tamara se od juče do danas dosta promenila. Kamoli od tih nekih uloga koje su me ozbiljno oblikovale, ne samo u komunikaciji sa javnim životom, što mi nije najomiljenija stvar u ovom poslu, daleko od toga. Znamo. Da, čičiričiču. Ali i od Santa Marije, i od Šešira, profesora Koste Vujića 2011. i od Brehta 2011. smo snimali 2012. Ali gledaj, jedna i druga serija su onako jedne od omiljenijih serija. Ti čuo što je ona rekla? Ja od tada radim, kao Bože, koliko to ima. Okej. Pa ne, od tada sam ušla u neki mod gde za mojih 29 godina je preintenzivan. Dobro, to se i priželjkuje, to je, znači... Radiš, mislim da je osnovno pravilo, radiš nešto što voliš i voliš ono što radiš. Ali kada je tvoj posao u pitanju, zapravo ono što je okosnica i što je najčešće i veliki je problem, jeste egzistencija, jeste strpljenje, jeste čekanje. Neki ljudi čekaju po 20 godina, znači Nebojša Dugalić, pričali smo sa njim. Prosto, postoje ljudi koji možda nisu imali... Da li tu sreću ili tu okolnost da krenu i da to bude tako intenzivno? Da, pa dobro, ali imaš i uvek i zaustavljanje na putu. Postoji tih negde 6 meseci posle carice Teodore gde ti ne zvoni telefon, gde niko neće da te pozove. Postoje ti momenti kad pitaš drugara, jel mogu da nosim majicu kod tebe u lokalu. Postoje momenti gde sam sebi stvaraš posao, gde kao sediš sa svojim dramaturgom i nešto pišeš. Postoji mali milion tih momenta, samo... kao i sve u životu, zavisi kako ćeš nečemu da pristupiš, kako ćeš da se fokusiraš, kao ok, ovo sad nije najsjajniji scenario, kako da ga okrenem drugačije. Postoje momenti također gde konstantno sebe preispituješ, ja mogu konstantno da imam neke poslove ili mogu da odbijam stvari zbog kojih nemam dobar osjećaj u stomaku. Koje to posljedice vuče, da li sam spremna na posljedice? Jesam, super. Idemo dalje. Jesi odgovorila na to pitanje ovom predstavom? Šta bi bilo da sam? Na to pitanje već prvi put kad ti stigne neki posao kojim baš ne želiš da se baviš, tu si već uspostavio sistem i kao posle toga samo ideš, e da, ovo je moj put i preispitat ću ga povremeno, ali poprilično sam sigurna da je to to. Tako da onda imaš dva paralelna CV šta si sve radio i šta sve nisi radio. Ima jedna pesnikinja je bila, Gordana Stošić se zvala, nije više među nama, i u jednoj emisiji je rekla: ja sam tada bila najlepša devojka u srednjoj školi, išla sam putem srca, odbila sam mnoge. Ne znam da li bi to isto uradila danas da se ponovo vratim u to vreme. Tako da to preispitivanje nosi ova nova predstava i baš će biti lepo. Ali Ljilja Blagojević je rekla da se zapravo
karijera gradi na odbijanim ulogama, iako, na primjer, imamo hollywoodsku biografiju Christophera Walkena koji nikada ni jednu ulogu nije odbio. On je igrao ne B produkcija, nego ispod svakog nivoa. Tako da postoje različiti pristupi i svako ima svoj put. To je to. Ali sve dok je to tvoj put, dok ti nije neki nametnuti put, dok si ti u redu da sedneš sam sa sobom i kažeš: druže, šta ćemo sad? Kako pristupamo ovoj situaciji? Čega li si zadovoljan svojim životom? Da piješ kafu, gledaš, kažeš: dobar si još. A onda pređeš, ne moraš više ni ogledalo da imaš. Čisto zato što ne moraš da se šminkaš sam za sebe ili nešto, nego samo sediš, piješ kafu, gledaš kroz prozor i kao: dobro, ajmo sad da vidimo. Jesmo nezadovoljni, kako to rešavamo, šta možemo da napravimo? Jesmo zadovoljni, super. Što smo zadovoljni, čisto da znamo kao recept za dalje. Pa ću ti kažem zašto smo mi zadovoljni danas? Došla si nam konačno u goste. I ja, meni je toliko lepo da sam već u fazonu šta radite sutra. Dođi sutra, naravno. E, da te pitam nešto, nikako da sve vreme, treći put da te vratimo na Lenku. Jer, znaš, danas kad uzmeš medije, ima ih i ovakvih i onakvih, i generalno ljubav sa starijim čovekom i sve što to nosi i sve je to isto danas. Predrasude su krst i to treba nositi i biti to što smo i konstatovali na početku, prelep kao ti i nositi neko poreklo ime. Šta ti je, koliko ti je važna ta Lenka, koliko je razumeš, koliko je... Beskrajno važna. Mislim da je Lenka... Je li voliš? Jako je volim i mislim da je Lenka negde najviše podržala taj, mrzim generalizacije i kategorije kao stavljanje pod šablon neke reči, ali najviše negde podržala taj tu neku moju feminističku crtu. Jer pričamo o ženi koja je najvećom brzinom vozila kočiju kroz mali pasaž u kome se nalazi Cineplex. Pričamo o ženi koja je pisala ne samo dnevnike, nego i svoju poeziju, koja je učila jezike, koja je govorila više jezika, koja se bavila humanitarnim radom i koja je zapravo iz moje perspektive gledanja Santa Marije jeste, ona nije videla nikakav problem tu. I nije se plašila da nekako ispostavi tu svoju ljubav kao relevantno i bitno. Tako je, da je mogla kolokvijalno da kaže, Kaprena bi rekla Lazi u jednom trenutku: jesi kukavica ili šta ćemo sad radimo? Znači, bio je kukavica. Pa ne znam, na to može Vojin da odgovori, on je, on si ipak se živio. Mislim, samo da to srce nije moglo da podnese tu količinu ljubavi. Razumio se čajnost, vas da bilo. Pošto došli su nam ljudi, sinoć bila prva epizoda Dinastije. Naša verzija Dinastije. I sad mi imamo nekako upliv u to, došli nam i Frano Lasić, i Ana Savić i Miša Berić su tu da malo s njima začeprkamo to. Tebe samo moram da pitam da ne preskočimo to. Ja sam pogrešno negde iščitao tvoj film koji si snimala, poslednji sa Paskaljevićem, ili tako? Da, on se sada emitovao na italijansko-srpskom festivalu u Novoj kinoteci. Imala sam tu čast da su me pozvali na otvaranje i čak da se popnem na scenu i da kažem par rečenica, pošto to posljednja tako velika stvar koja je bila spona između Italije i Srbije u filmskom svijetu, i to je bilo magično. Osjećala sam se kao kod kuće, divni, predivni ljudi, jedva čekam da napravi naša filmska industrija sa njihovom tu konkretan taj sporazum, konekciju sarađivanja, jer mislim da smo vrlo slični. Će biti prilike to da se vidi? Bio na festivalu, bit će i dalje, ali ja nažalost nemam dalje informacije. Mimo festivalskog života, da li... Mimo festivalskog, ali to je jedan od Goranovih filmova koji govori o ljudima i o ljudskosti, evo istina, i zapravo nam predstavlja kroz taj njegov poseban sentiment i emotivnost priču o preispitivanju moralnog, da li nekom pomažeš zbog sebe ili zbog njega samog. To je večita dilema. Da li je doktor pacijentu doktor ili je pacijent? I sve kroz vizuru dečaka koji je ostao bez roditelja i koji je morao kao izbjeglica da prebegne u Italiju i ne govori jezik. Evo,
Ajde, hoćemo trailer, imam još nešto poslije. Ne, ajde pitaj sada, da pustimo trailer i da... Hoću da te pitam, kad mi je bila Jelena Gavrilović, pričali smo još jedne koprodukcije i to uvijek nekako, znaš, kao da se sad, sve što je tuđe nam je nekako bolje, tako da imam utisak da, i jako danas smo se uverili da nije baš uvijek tako, bila je velika koprodukcija Outcast. Outpost, kod nas se to prevodi kao predstraža. To je science fiction američki, epoha, fantazija, sve. I prvu sezonu su oni snimali u Americi, a onda od druge, evo sada do četvrte, mm-hmm. koje se trenutno emituje, su snimali kod nas uz pomoć Balkanik. Produkcije naše. Ja sam igrala u trećoj, u četvrtoj, dve različite uloge i to je prilično zanimljivo jer sam imala dosta kaskaderskih proba, pa imala sam, radila sam sa divnim Polom Marijem što se tiče dijalektike, da se ne čuje toliko taj balkanski moment. I to je bilo maestralno, posebno za tu četvrtu. Sandy i Elana su radili tu neku protetiku ne ličim na se, jer sam neki bog haosa, zlikovac. Umeš ti to da čini mi se. Sa Zvezdare može to da se izvuče od nekud. Zvezdara već treća sezona, to je to kao uličarski malo tuče. Idemo na trailer, kako se zvao film koji... Uprkos magli. Uprkos magli, gledamo trailer, hvala ti puno što si bila naš gost. Hvala vama, baš mi je bilo divno. Dobro je da smo... I divno mi je što smo završili sa poetikom Gorana Paskaljevića, sad mogu da idem dalje u svoj dan. Pa ne, sad je... Ganuta nežnost. Samo da kažemo gledocima, posle trailer idemo na kratke reklame i onda ekipa Dinastije dolazi kod nas u studiju, a posle i pevamo nešto. Toliko toga. Da. Ne idemo kući. Mnogo ti hvala, vredalo te čekati. Hvala vama i hvala vam što ste mi omogućili da se svratim do svoje omiljene produkcije, ali to je od posla Santa Maria u Vision Team, preko puta na kafu, tamo da ih vidim, tako da divno ste mi uspostavili. Znači sutra dolaziš? Sutra sam. Ajde, vidim. Idemo na.